Svako ko je iole dolazio u Vrdnik i vole ovde da dolazi, sad će sigurno to voleti još više. Ovo je i za zdravlje, a ovo je i za bolesne. Ovo je za decu, ovo je za starije, ovo je sad jedno uživanje, živeti i biti ovde, biti zdrav, što se može na ovim bazenima postići u ovom divnom ambijentu, okolnih sportskih terena i naravno za sve naše pacijente koji ovde dolaze u smislu neurološke, ortopedske rehabilitacije, sad je postignut maksimalni nivo koji podrazumeva odličnu opremu i odličnu tehničku opremljenu sada potpuno ove banje. Stoga je meni zaista drago da posle 30 godina dobijamo ovako jedan bazen, naravno sa startom rekonstrukcije i otvorenog bazena i novog dečijeg bazena, i ja mislim da Vrdnik kao takav trebalo bi da dođe u sam vrh najboljih banja koje postoje u Srbiji.